Tako i svojih kolega i ljubitelja pozorišne umetnosti. Pre nego što predam reč našim dragim gostima, gospodinu Tanasiju Zunoviću i gospodinu Srbi Milinu, ja bih želala da se zahvalim pre svega porodici Žutić, prvenstveno gospođi Ognjanki Ognjanović, koja je zaista imala strpljenja i razumevanja za moj rad na ovoj izložbi, koja je ustupila jedan deo materijala koji ćete videti na ovoj izložbi. Naravno, žela bih da se zahvalim i nekim od pozorišta, kao što su Narodno pozorište u Beogradu, Jugoslovensko dramsko, Narodno pozorište u Nišu, u Somboru, u Studentskom kulturnom centru i mnogim drugima koji su takođe nam izašli u susret i ustupili jedan deo materijala. Naravno, zahvalnost dugujem i studiju Butterfly, gospodinu Predragu Tončiću, koji je uradio ovaj jedan kratak film od pola sata o pozorišnom umjeću gospodina Žutića. Naravno, moram da kažem i izrazim zahvalnosti i svom kolektivu Muzeja pozorišne umetnosti koji su me podržali u ovom radu. Ja bih sada predala reč našim dragim gostima. Prvo će gospodin Zunović, obratno, izvinjavam se, prvo će gospodin Srba Milin, pa onda gospodin Zunović. Dobro večer. Počeo bih pesmom Buce Mirkovića koju je napisao povodom smrti Miše Žutića. Netko beše Miloše Žutiću, sklon zemaljskom, ali još skloniji nebeskome carstvu u svom biću. Od viteza dečijih lomniji, netko beše Miloše Žutiću. Iluzije i temenom ište svih godina bajkama što kliču, na stopalu jednom pristanište, netko beše Miloše Žutiću. Mudar kao filozofska sova, kao irvas kada zore sviću, pridaman što vodi Kirilova, netko beše Miloše Žutiću. U 14. Beogradskoj gimnaziji bila je osnovana negde 57. dramska sekcija u kojoj sam ja bio član. Jednog dana dolazeći na probu vidim ispred ulaza u gimnaziju jedan veoma upečatljiv momak stoji, nešto čeka. Kad se ja naišao, priđe mi i reče: zdravo, izvini, ja sam Miša Žutić. Ja se predstavim ko sam, kaže: ti znaš gde je ovde dramska sekcija? Rekao: da, upravo idem na probu. Ajde, molim te da pođem s tobom. I ja bih, kaže, da učestvujem. Tako smo se upoznali. Odveo sam na probu, tu je bio rukovodilac dramske sekcije Mihajlo Tošić, ovde prisutan. Primio je Mišu normalno. Tada smo radili nekakav recital ljubavne, svetske ljubavne poezije. Miša je dobio da govori pesmu Sergeja Jesenjina, Kašalov i ovom suhu. Kada smo mi izašli sa tom predstavom, igrali smo dva, tri put u sali gimnazije, pročulo se da tu postoje neki dobri glumci, a naročito ima jedan
koji govori kačalovca. I tu su devojke padale, jesi video skoro Mišu kačalovca, prošla Miša kačalovca. Tako su ga znali. Zatim smo, sticajem okolnosti, uspeli da dobijemo prostoriju u Moravu Vojvodici gde smo napravili Dadov. I Miša Žutić je zajedno sa Milanom Bunjevcem dobio da bude reditelj prve, koreditelj prve predstave koja se radila u Dadovu. Bio je to Gradinar Rabindranata Tagore, predstava koja je imala veliki uspeh, izuzetno dobro igra, smo igrali, bilo nas 12-ak, i sve podele nas je troje profesionalnih glumaca, Seka Sablić, Miša Žutić i ja. Posle predstave imali smo nekako kao zakuskicu. Zoran Ratković Rale, koji je inače bio Mišin bliski rođak, a inače bio u to vreme student Akademije glume, i čije mišljenje Miša veoma cenio, reče mu onako u prolazu, kada Miša rekao, kako ti se svidao? Bio si najgori! Miša je dva dana išao kroz Dadu i samo Miša, kogod prođe kod njega, bio sam najgori, bio sam najgori, bio sam najgori, bio sam najgori. To je bila prva uloga, u stvari to je bilo recitovanje. A prva uloga koju je igrao uopšte, koliko ja znam, to je bio John Pipplefox zvani Zvon. Ta predstava je igrana u Buhi. I Rale Ratković je doneo nekog nekakve tekst skraćeni. A Dado je bio organizator nekakve revije u Božidar Adžije, u tom kulture Božidar Adžije. Revija se zvala Revija 15. I napravili smo specijalno za tu reviju nešto kao predstavicu John to... Kako se zvalo to John Pipplefox? Ja sam bio voditelj programa, pa nisam igrao, ali Miša igrao baš Johna i voleo strahovito, ima replika kada pevaju neke devojke iz Havane, da kaže, osveta, to je moj bro. Desilo se da su istovremeno radile i neke muzičke i literarne sekcije, pa je tako jednom priliku Miša uzeo da govori đacima gimnazije 14. Beogradske o džezu. On je vrlo dobro poznavao džez, voleo je, donao je pritom i nekakve ploče, Louis Armstrong i Oliver i slične iz New Orleansa i tog vremena. Održao je baš veoma dobro pripremljeno predavanje. A ovde je na kraju rekao da je Louis Armstrong izjavio povodom pojave rock'n'rolla koji su to i kod nas počeo igrati, da to igraju samo seksualno neiživljene pubertetlije. I kada se završilo to lepo predavanje, momci koji su bili u organizaciji pustili su nekakve ploče. U to vreme se dobijalo iz inostranstva, pa je bio i Elvis Presley i Bill Haley i tako razni ti baš rock and roll pravi. Niko ne igra. Priđe meni Miša i kaže, stari moj, jesi video ti među ovim pubertetlijama koliko je seksualno iskusnih ljudi. Kasnije mi je priznao da je izmislio taj podatak u jopstvu, to mi je dirio. Otišao je na akademiju. Posle odigrane dve velike predstave u Dadovu, bili su to Čaj i simpatija i Rašnjevane cipele, gde on dirigirao odmah otišao na akademiju i krenulo ga je sa filmom. Kako je krenuo na akademiju, krenuo je na film. Iz filma u film je tako reći išao, međutim u to vreme iznena da je počeo da ćela. Tu i kod nas to nije primetio, jer se to ne dešava tako u tim godinama. Meni je rekao jedan put, ma nije mi što ćelavim, nego kad pada kiša, pada mi na tebe, brate. I govorio je rediteljima da ga ne snimaju iz gornjeg rakusa zato što će imati ćelavog ljubavnika, obično igrao neke ljubavnike. U vezi s tom ćelavošću, meni je dopuštao da pravim viceve na njegov račun i nije se ljutio, ali je zato u Narodnom pozorištu veoma rigorozno odbijao mogućnost da se s njim šale. Tako jednom prilikom nekakav gost u čuvenom restoranu Narodnog pozorišta zapeo, daj mi, molim te, recept da oćelavim, kako si to uspeo da oćelaviš? Miša ga ignoriše, 3-4 puta ovaj ga proziva, 6. put Miša dođe i kaže,
ne dam ti recept, to će vani sam. To je bio Grmeč. Grmeč. Odlazio je leti u Soko Banju, tamo imao rodbinu, tamo najviše volio da ide na letovanje. A kad je trebalo ja da idem na akademiju, rekao je da će me spremati, samo da pronađe tamo nekakav tekst i pisao mi je pismo u kome mi je napisao da je našao jednog strahovitog pisca, Hermana Hessea, knjiga se zove Gertruda, potraži pa vidi da li se vara. Ja, ne budi lenj, nađem Hermana Hessea, ali Demijana. I zaljubim se u tu knjigu i javim ja da sam pronašao Demijana. On kaže, znam ja za tu knjigu, čoveče, samo sam te provjeravao koliko si spreman na žrtve. I našao mi je šta ćemo raditi, došao je Beograd, spremili smo se i... Tako da smo jedno vreme zajedno studirali. Kada je Dadov dobio poziv da ide u Zagreb na internacionalni festival pozorišta, Miša u to vreme već odigrao na akademiji kao ispitnu predstavu svog monologa Ivana Karamazova i s tim je rešio da ide u Zagreb, a ne mi je pomogao da usavršim Dnevnik jednog ludaka. Još dve predstave su bile gde je bilo 3-4 glumca. Znaš što je neki moćnik sa akademije rekao, pa ne možeš ti da ideš u Zagreb sa akademijinim tekstom, to je naš kapital. On još je rekao, izvinite molim vas, to je moj kapital. I onda kada smo to odigrali u Zagrebu i vratili se, rešio je da doda Aljošu, jednostavno bi bilo lakše da igra, malo proširio, pa sam ja igrao Aljošu jedno vreme, posle kad sam već bio zauzet profesionalom, Ivan Janković me zamenio, pa je Miša i dalje igrao. Inače, volio je da... U Zagrebu se inače desilo, pardon, još jedna simpatična stvar. Bili smo na istom spratu sa Holandezima koji su igrali svoju predstavu čudnim naslovom Ćelavac sluša. Razume se da se Miši omogućavao da bude glavna ličnost od komada i da mi pokazuje kako se sve to dešava. Pa on izmišljao razne poze, ja sam mu malo pomagao, na kraju ostalo, ja nisam ćelo, ko se ne vidi. A voleo je da ide u lov. Imali smo prijatelja zajedničkog Zlatu Dorića iz Bačkog Gradišta, tamo su postavljeno lovište i Miša često odlazio tamo u lov. U jednom vreme je počelo da se dešava da Dorić malo više izmišlja nego što treba, pa je Mišu to nervirao. Jednom prilikom u kafani priđemo jedan glumac i kaže, e, Mišo, znaš šta je rekao Zlata Dorić? Laže! Čekaj, nisi mi čuo šta kaže. Laže! Počeo već da ide u tenor. Kad rekao Zlata Dorić, ama laže sve što kaže, da je laže! Kazao Zlata Dorić da si bio u Gradištu i da si išao u lovi, da si ulovio 3 zeca i divlju svinju. To je tačno. A u to vreme se dešavalo i to da kad dolaze razni gosti iz inostranstva koji posećaju našu zemlju predsednika, državna bezbednost je za svaki slučaj sklanjala sumnjive osobe sa ulica 2-3 dana, pa i 5-6 dana ranije. Sklanjala ih u neke zatvore. Jednom smo sedeli Dorić, Miša i ja u složnoj braći tadašnjem čuvenoj kafani. Odjednom ulete jedno 5-6 što uniformisani, što ono ne uniformisani, policajaca, lične karte. Ja imao ličnu kartu, Zlata imao ličnu kartu, Miša kaže, i on ima. Pođi s nama, pa kuda pođem, šta je vama, pa evo. Ukop se ga, da sad nas dvojica, mi ćemo da garantujemo za njega. Ne može, nema nikakva garancija. I ubaciše ga tamo u neku maricu, tamo neke lopovi, prosjaci, prostitutke, šta se ne. Miša samo stigao da mi kaže, nalazi se u trećoj fioci u komodi, zna Radmila, to mu je majka. E sad to mi je značilo da ja u ponoć banem ženu u kuću i da kažem, znate šta, vašeg sina su ukapsili, ali budete ljubazni da nađete neku njegovu ličnu kartu, tamo u trećoj fioci. Odem ja, tu su stanovi blizu Strahinića bana,
probudiše se roditelji nesrećni. Šta je? Odmah pomislio na najgore. Rekao, ništa, Miša je u savršenom redu, u zatvoru je. Jo! Pa čekaj, čekaj. Samo ti treba lična karta, ona se nalazi tu i tu. Pa šta je bilo? Ma rekao, ove racije. Jo, pa što nije nosio? U svakom slučaju, uzme na ličnu kartu. Donesem tamo i Miša kaže, baš si dripac. Tamo sam se navikao na ovo fino društvo. Govorio sam da je recitovao Kačalaževom psu, da bi bilo svoje osjećanje, ako dozvolite, završio govoricu pesmu. Jimmy, na sreću, pruži šapu ti, ne videh takvu šapu od rođenja. Haj na lunu da lajemo mi, i na vreme tišine i bdenja. Mili moj, ne liži, jezik posustaje, pojmi samo prosto baristinu kletu, da ti i ne znaš ovaj život šta je, niti šta znači živeti na svetu. Na svoj način ti si vregolasto let, tako milom, prisnom, njuškicom u krug. Ne pitajuć nikog ništa prosto slep, trčiš da se ljubiš ko pijani drug. Gospodar je tvoj i mio i znan, i mnogim u gosti u pohode dođu. I uz osmeh svi su oni baš kontan, da kroz tvoju sjajnu dlaku rukom prođu. Mili moj džinice, kroz boda je tvoje prošlo je sijaset gosti od prije. Ali ona, među svima najsetnija što je, da stavljeno ona dolazila na svijet. Doći će, ne sumnjaj, i suma ne sklizni bez mene u nju kad upreš pogled živ. Ti joj nežno ruku mesto mene lizni za sve što sam bio i što nisam bio. Danas je samo polako i ne komplikuje. Sad mi je to rekao. On je tu. On je tako da se obali. Prilike tako. Moj život je... Eto, počeo sam sa sobom, govorim o Miši, ali stvarno isprepletan sa gospodinom Žutićem. Od prvih mojih trenutaka, kad sam stupio na tlo pozorišne umetnosti, znači od prijemnog ispita, naime, šta se desilo, gospodin Zlatan Dorić sprema svoju ispitnu predstavu u Nišu, u Hamlet, Šekspir, u glavnoj ulozi gospodin Miloš Žutić. U provinciji se tad znao za glumce beogradske, pa se znao i za mladu, talentovanu, čudesnu Miloša Žutića. Ali nisam imao čast da ga upoznam. Naime, krivci za odlazak na akademiju su u stvari gospodin Zlatan Dorić i gospodin Milo Žutić. A, naime, Zlatan je iz Niša, pošto je đak bio Huga Kleina, velikog Huga Kleina, koji je došao kao supervizor da vidi šta će on tu da radi u Nišu, tako dalje, tako dalje, vidio me u banku, u Boško Ljubović, u banku iz Krakinje i rekao, mali, ti vidiš na akademiju. Praktično, Zlatan Dorić me je poslao Miši Žutiću, kaže, otićeš, slušaj, vidjet ćeš jedan pročelog gospodin, vrlo je jak. Vaterpolista, odličan gimnastičar, bolje od tebe, pošto znam za neke moje nestašute po Nišu. Vidjet ćeš, javit će se, rekao, kako da ga nađem, kaže, naći će on tebe. Tako je bilo. Akademija, drugi deo, uži izbor na akademiji u Rovnoj kući, kući Mitić, ispit, polagao sam ga i sedim na stepenicama gore, sam, malo iznad studenta koji se skupili dole da sačekaju rezultate. Dolazi jedan prav gospodin širokih ramena, liči malo na Lenjina, a onako ide pravo, što je meni bilo zazirno iz određenih razloga. Ide i gleda i ovako pogleda i vidi mene i kaže, samo mi je pokazao prstom, ja sletim dole sa njim. Sucret je neočekivan,
on kaže, ti si primjer. Ja kažem, smelo žuli. Primjer si. Rekao, kako znate? Pa kaže, znaš šta, ovde primaju ludake. A ti si lud. Rekao, kao, zašto sam lud? Pa kako sediš sam gore? A slušaj da ti kažem, pitu sam Kočo, bio je tad Koča, sekretar akademije, bio je majka za sve i znao je, pitu sam Kočo telefonom, priznaj si, ali sad si na trljivo, sad pazi šta radiš. I tako se protezalo naša prijateljstvo odlaz s tim narodnom pozorište, tako sa njim. A ono što mi sad, još što je upečatljivo, tada ja sam bio na prvoj godini, on je bio na četvrtoj, ali smo tada gledali studente četvrte godine ko bogove. I zaista, ja sam zatekao, on je pre toga bio na jednoj drugoj klasi, pa je onda prešao, to Srba zna bolje od mene, zašto. Bila je velika klasa, bila je Staša Pešić, bila je Vankica Zorić, bio je Duško Golubovski, Pera Kralj i gospodin Miloš Žutić, klasa Snova, tako znam. Mi smo ih gledali kao bogove. Ali ono što je na mene ostavilo utisak, to su naše srpske nove godine u dva Jelena. Tada su, ja moram da kažem, Miša je predikirani demokrata, njegov otac Čeka Đorđe je završio defektologiju u Češkoj, bio je Davidovićevac i normalno preneo na sina, ali u jednom zaista građanskom maniru, demokratski, demokratske težnje, demokratske smislove, kako bih rekao, koji su onda bili vrlo izraženi. Znači, dva Jelena, Srpska nova godina, koju slave gospodin Zlatan Dorić, gospodin Janoš Balaša, gospodin Miloš Žutić, prisutni gospodin Srban Ilić. Ono što je, zašto me vezuju, vezuju me za atmosferu. Naime, tada je bilo do 11 sati, moralo je da se fajnom, morala je milicija i teralo je sve napolje. Ali moj imenjak, Tasa Kelner, koji je, mi izađemo napolje, otvori zadnje vrata i uđemo ponovo u kafanu. Ali sa nama uđe i stari Beograđani. I krene pesma. Ne ovo, pop, to tada nismo znali. Ali je pesma gospodin Crve imao fenomenalni glas i fenomenalni sluh. I svi oni krene pesma. Ali niko nikome nije ulazio u tone, niti iskvario pesmo. Pevali su stari Beograđani u jednom delu, i to stare gradske pesme, a onda se prebacilo za sto gde sede gospodin Miloš Žutić. I oni su, od jedan put je stizalo vino, ja ne znam od koga, ali ispostavilo se da stari Beograđani to šalju. Osim toga, bili su to studenti, zaista Dorić, da, Novu godinu su, moram da kažem, jedan slavili bez odreja, jedan Hrvat, pomenuo sam gospodina Željka Oreškovića, i jedan Mađar, to je gospodin Janoš, inače otac mu je bio dvorski krojač. I on je nasledio krojačku radnju, a ja nisam sveo, ne do tada, nego i dan danas obrazovanim čovek od njega. Slušaj fakultet. Da, neverovatno. Ono što hoću da kažem, tada sam slušao od njih ono što je bilo za mene dragoceno, teoriju glume, jugoslovensku ili svetsku književnost u život. Mnogo šire, mnogo pečatljivije, mnogo jasnije, nego što se to radilo na akademiji, mada su i na akademiji bili izvrsni profesori. Jer su to zaista obrazovani ljudi, samim tim ono što sam upio, to je etičko pitanje teatra, odnosno etički odnos prema teatru. To su bili ljudi koji su imali jedan zaista uzvišen stav prema pozorištu i uzvišen odnos prema pozorištu. To su trenuci koje čovek upije i koje nikad ne zaboravlja. Dolazi Ruženje naroda. Miša Žutić je bio Krišto igran kroz Kuštinovića, velika predstava. A Dejan je bio vrlo nervozan, vrlo diskutabilno šta će biti sa predstavom i tako. Ja sam došao nešto kasnije,
i pitam, Mišo, šta ne radim, Dejan viče, kako, šta ti misliš? Da nas je samo polako i ne komplikuj. Slušaj Dejana, manje što viče, slušaj ga šta govori. I zaista, da, rekao mi je, seti se sve što znaš o nama. I zaista to je bio neki moj obračun sa primitivizmom našim, ali ja moram da kažem pod budnim okom Miloša Žutića, iako sam kasnije dobio neke nagrade, Miloš Žutić je ravnopravno dobio isto kao i ja. Bio je zaista čovek neverovatne erudicije, ali neverovatne topline kad je prijateljstvo u pitanju. Sada će naš ovako jedan od momenta bilo je 1989. godine, to je čuveni posjet Gazimestanu. Dolazi Miša i pita me, bio je Jugoslovensko dramsko pozorište, pita me, jeli, da ćeš ti da ideš na ovo ruku, to što ja to mislim da je to vrlo diskotabilno šta će se tamo dešavati. Kaže, znaš šta mene zovu da vodim predstavu? Kaže, znaš šta, ako ide patrijarh, što ne bi ti išao? I zaista ode, desilo se to što se desilo, vratio se. Kad ja dolazim u pozorište, kažu, znaš šta, čekate Miša Žutić, eno ga u Bojanu Stupici. I dolazim, sedi vrlo ljut, vrlo neraspoložen, šta ćeš kume? Kaže, ništa kao. Sedimo, čutimo. U jednom trenutku on kaže, znaš, sve sam mogao da previdim, ali ovo što mi se desilo, to nisam mogao. Kaže, Mišo, šta je, ko je taj čovjek? Kaže, Tanasije, to ti je jedna uskopišćena komunistička džukela. Kaže, zamisli, jedan sat smo stajali, jedan sat na suncu, kičma mi je otpala. I zaista, rekao, pa šta je bilo? Kaže, znaš šta, došao je, doleteo je. Rekao, pa ti je rekao, zdravo, održao govor, okrenuo se i otišao. I mi smo ostali sami. Neću da kažem šta je dalje govorio, ali možda, ali je bilo strašno. I naše poslednje viđenje, 1993. godina, već je bio bolestan jako, u njegovoj kući. Da, imali smo jedan sustav gde kaže, neposredno pre nego što se razboleo, sedeli smo, ja govorim samo male inserte između svega ostalog. Kad mi je rekao, znaš, ja sam se boju uradio, rekao, šta je Mišo, rodio mi se Đorđe. Kaže, ja sam završio, nema šta više da radim. Rekao, čekaj bre, još ima ovo, ne, ne. I posljednje, to je 1993. godine, ja sam bio u žiriju u Nišu na festivalu. Bizantijsko plavo, Katarina Žutić, Osraja, Carica Teodora. I dolazimo, vidimo, on je ležao, ali neverovatno, taj čovjek je uvijek imao pravu kičmu, bez obzira što ga je volila, sedio je pravo u krevetu, kao Vita Jea. Nikad neće zaboraviti to. I kaže, znam, Tanasije, to si ti to uradio, rekao, nije tačno, bila odlična, dobila nagradu. Nisam ništa uradio. Ja tu sliku, taj posljednje viđenje, i dan danas, evo sad kad sedim i govorim ovo, nosim pred sobom i vidim je. Veliki Miloš Žutić, sećanja na njega je njegovo prisustvo. On je otišao, on je tu zajedno sa nama. Hvala. Zbog svega toga, a s tim u vezi, dozvolite mi da proglasim da je izložba otvorena. Neka, neka, šta, došlo je. A šta ne reći da ste kumali?